2011. godine još vama je bio poznat izveštaj agencije za komisija koju je vodila... Saveta za borbu protiv korupcije Verice Barać. Verice Barać, vama je poznat bio izveštaj u kome je gospođa Barać, pokojna gospođa Barać sa svojim saradnicima, decidno navela načine na koje srpske vlasti korumpiraju i drže pod kontrolom srpske medije. Vi ćete čak jednom reći da je po pravilu su građani Srbije neobavešteni. Da je ono što mi dobijamo zapravo je u značajnom delu iluzija. Gospođa Barać na kraju svog izveštaja navodi 10 mera koje treba preduzeti da mediji u Srbiji ponovo postanu zaista nezavisni i da se bave istinitim, objektivnim i pravovremenim izveštavanjem. Pazite, 2 godine kasnije vi pristajete da na Vučićev predlog preuzmete ponovo mesto glavne i odgovorne urednice politike, a da ne insistirate ili da vam je jasno da oni za koliko, on u tom trenutku on je već 2 godine neko koje ima prilično veliku vlast u Srbiji, da on ni za te 2 godine, niti za kasnije 3 godine koliko ste vi bili na tom mestu, nije preduzeo ništa, niti on, niti bilo koja opoziciona stranka, niti bilo koja stranka iz njegove koalicije, da se usvoji izveštaj koji je komisija Verice Barać napisala ili da se pretvori u realnost. Što se toga tiče, što se tiče tog izveštaja, u to vreme Aleksandar Vučić više hvali taj izveštaj još od mene. Znate, ja sam sedela pored Verice Barać. Izvinjavam se, i ništa ne preduzima povodom njega. Upravo tako. Znači, ja sam sedela pored Verice Barać kad je ona promovisala izveštaj na konferenciji za štampu. Ali u to vreme Aleksandar Vučić još više hvali taj izveštaj 2011. nego ja. Razumete? Jer je to tada njemu dokaz kako je užasno ono što Tadić radi. Ja kad dolazim u politiku, ja objavljujem taj izveštaj u nastavcima u politici. Naš zahtev UNS-a je celo vreme da vlada stavi to na dnevni red. I vlada to na kraju nikad ne... To je bilo, sećate se koalicijonog sporazuma. Znači, u koalicijonom sporazumu, kad su dolazili na vlast, oni su napisali da će taj izveštaj da razmatra. Ne to da ja tražim, nego... SPS i SNS i druge stranke su to u svom koalicijonom sporazumu navele. I nisu ostvarile? I nisu ostvarile, ali znate što mu se radi? Sad Verica Barać da je živ. Razumete, ona bi sad našla nove, ona bi razotkrila nove slučajeve, dokaze. Jer oni su verovatno promenili, sećate se, Tadić je na neki način korumpirao medije tako što im je stalno vlada davala novac, ono Blicu, desetine hiljada evra da pišu, da istražuju tobož čovekovu čistoću, čovekove okoline i tako dalje, a u stvari je to bilo promocija onog Dulića, Olivera, koji je bio ministar. Vučić je to sve preokrenuo. On je prestao to da radi. On je uradio nešto drugo. On je uskratio novac tim medijima, taj novac na koji su navikli. I to je bilo možda čak delotvorniji način pritiska na medije. Znate, Blic je jednostavno izgubio te pare na koje je navikao državne. I vrlo brzo, vi ste vidjeli kako se Blicova politika protiv SNS-a promenila. Tako da je Vučić ima svoje metode. Da, Tadić je bio strašno država izdašna prema medijima, kod Vučića potpuno obrnuto, kod njega je taktika bila izgladnjivanja u prvo vreme. Ja sad više nisam predsjednica UNS-a i ne pratim na ovaj način to, ali verujem da bi sad neka Verica Barać našla potpuno nove metode.